Na čelu Fudbalskog saveza Pirotskog okruga i u narednom mandatu do 2023. godine biće Vidojko Panajotović. Po odluci izvršnog odbora on je bio jedini kandidat na sinoćnoj izbornoj skupštini. Sednici su prisustvovala 22 delegata i Panajotović je izabran jednoglasno. To mi je posebno drago. Mi smo u nedelju imali ovde izbornu skupštinu gradske fudbalske organizacije. Bili su 100% prisutni delegati. Danas na okružnoj skupštini 100% prisutni delegati. To pokazuje da ima velike pomaka u radu ove organizacije naše. I mi ćemo to nastaviti. Ušli smo u jedan kurs, ušli smo u neko obećanje koje smo dali pa svim sportistima Pirota, svim onim koji se bave fudbalom, da ćemo raditi od saveza da bude što bolje, što efikasnije, sve u interesu klubova i mladih ljudi, da želimo da mlade ljude dovedemo na stadione, da se bave sportom i da budu mladi, zdravi i sposobni ljudi. Takođe, jednoglasno delegati su odlučili da u izvršnom odboru budu Vidojko Panajotović, Vladica Tošić, Slavoljub Manojlov, Saša Ilić, Marko Stojanović, Stefan Ćirić i Miroslav Mitić. U nadzornom odboru će biti Dejan Panić, Dragan Janković i Nenad Đorđević. Vidojko Panajotović je podneo izveštaj o dosadašnjem radu. Posebno izdvojio regularnost takmičenja, on je u Fudbalskom savezu regiona Istočne Srbije zadužen za suđenje i finansijsku konsolidaciju saveza. Imali smo mi sinoć izbore kod nas ovde na nivou okruga, gde je Stefan Ćirić izabran za predsednika sudijske organizacije okružnog fudbalskog saveza i mislim da smo tu napravili pomak i nama je obećanje da svi klubovi imaju podjednako suđenje, kvalitet suđenja. Svi možemo da pogrešimo, ali ne može namerna greška da bude. Ja sam to obećao svima, to zahtevam i na nivou Republike i na nivou regiona i tako će biti. Finansijska situacija je bolje nego što je bila. Kad smo došli pre 3 godine imali smo nula, znači slovima i nula dinara. Sad imamo dovoljno novca da možemo da funkcionišemo. Svesni ste toga, evo 2 puta za redom smo pomagali klubove i gradske i okružne lige po 10.000, sad pred registracije ponovo. Delili smo opremu, delili smo fudbale. Očekivano doneta je odluka da se na izborima u Savezu podrže kandidature Novice Tončeva i Slaviše Kokeze. Jednoglasno je podrška data Novicu Tončevu, do sadašnjem predsedniku regiona Istočne Srbije, jer s njim smo stvarno imali dobru saradnju. Ja sam bio član izvršnog odbora Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije i član sam, bio sam jedno vreme i potpredsednik. Slaviša Kokeza je počeo nešto da radi u srpskom fudbalu, ide na bolje, reprezentacija se kvalifikovala na svetsko prvenstvo, sad imamo kvalifikacije isto i ja očekujem da njegov rad doprinese tome da naša reprezentacija postigne što bolje rezultate i u Evropi i u svetu. Izborna skupština Fudbalskog saveza Srbije je 17. marta. Pirotski okrug će na toj skupštini predstavljati Vidojko Panajotović i Vladica Tošić.